Zovem se Mira. Imam 33 godine i dolazim iz sela kod Beograda. Pred 2 godine sam ostala udovica. Život se promenio, ali nisam prestala da verujem da svaki kraj može da postane novi početak. Sama vodim domaćinstvo, imam baštu, malo dvorište, kuću punu uspomena, ali i dovoljno prostora za nova sećanja. Nisam ovde da kukam. Ja sam žena koja stoji čvrsto na zemlji i zna da su mir, ljubav i poštovanje važniji od svega. Traži muškarca između 35 i 45 godina. Nekoga Keo zna šta znači reći. Keo ne beži kad postane ozbiljno. Keo zna da žena ne traži savršenstvo, već partnera. Ako si sam, možda i ti imaš svoju prošlost, ja ne tražim da je zaboraviš. Samo da mi pomogneš da zajedno napišemo budućnost. Onu bez foliranja, bez maski, u kojoj dvoje ljudi imaju jedno drugo. Ako si radan, emotivno stabilan i želiš dom, nežnost i partnerku kojoj ćeš biti centar sveta, javi se.